pravilnik, pa će one da znaju, neće više biti zabune. Ovako. Šta ću da napišem? Trajanje funkcija čije se obavljanje vrši u prostori pod imenom toalet. Pod jedan, mala nužda, prosječan period trajanja jednog mokrenja. Čekaj, nam da izmerim. Štoprica. Sad. Dobre. Znači, mokrenje 15 sekundi. Sebe ću da stavim, pa neka bude mokrenje po želji, jer ipak sam ja ovde gazda i ovo je moj stan. Moj stan, tako da, po želji, po kući. Dobro, dalje. E sad pod dva, velika nužda. Nužda. Ne mogu sad da idem, čekaj, kako bih sad to mogla, ostavit ću od prilike, maki, jedan minut, maki, pa maki ću staviti 3 sekunde, ona i onako ništa ne jede, tako da njoj to sasvim dovoljno, pa da, to je sekund. A meni ću, pa meni po izboru, kao i za malu nuždu, stavit ću bez ograničenja, jer ipak je ovo moj stan i moja pravila. I to je to. Još samo ja fino ovo da zakačim. I sjaj!
bežimo. Gazda od stana. On je strašni. Taj! A zašto bežimo? Zato što luda Aki već 2 mjeseca nije platila Kiri, sve pare potrošila na garderobu. Ajde, volim te negdje na piće, tamo dok on ne ode, a i da ne budem u kući, Aki opet sprovodi svoju torturu. Kako to? Ajde, molim te, napravila je pravilnik za WC. Bravo, nisam te vidjela pre u komšiluku. Jer ti živiš ovdje ili... Ne, ne ovaj ton. Zdravo, ja se mi poznajem od nekud. A ti si novi komši... Ne, ne, nisam znala otkuda zna... Ne, valja, nije dobro. Uff. Za tebe sam Aki. A ti si nove komši. Šta ti radiš? Šta si inače radi pred ogledalom? Čudno mi se nešto pričaš, zato pitam. Ma da, nemam pametnija posla nego da pričam s ogledalom. Cedim bubuljice, bre. Pa ti nemaš bubuljice. Pa naravno da nemam. Nemaš ni jednu bubuljicu. Kako nemam? Pa sad su bile tu. Sad su bile, a odjednom ih nema. Pa dobro, sad su bile, otkud ja... Šta si od tebe uopšte pravdam? Bili nestala, otišla, otkud ja znam gde su? O Bože. Čekaj, sad je meni jasno. Šta to? Nešto si ti puno uređaš u posljednje vreme. Prvo kvariš Slavinu, pa sad pričaš sama sa sobom pred ogledalom. Ma šta ti znaš? Znam, ali samo da znaš da su ti planovi propali. Kako propali? Pa dogovorila sam se da idem na večeru sa novim komšijom. Šta si? Da, čula si me, izlazim sa novim komšijom. Ma nemoj, a otkud tebi pravo da kradeš? Da kradem? Šta sam ja to ukrala? Kradeš mog komšiju. Tvog komšiju? Sanje, uostalom on je mene prvo video. Pa naravno te prvo video kad imaš veliku glavu. E pa hvala ti, sestro. Izgleda komšija voli glavate. E pa vidjet ćemo što on voli. Ne mogu sad. Aj, pogledala sam u kameru. Aj, pa no. Nađa? Ključala. Nađa je! Sigurna sam! Jebi ga. Nisam završila. Naki je! Mala ili velika, pitam te, Nađa? Ponovo. Razmišljajte. Znači, kao prošta mi malo prije Nađa i on se... Ne seri sad, ne razmišljaš. Ja, imam takvu pamćenju. Ma imaš... Da ne kažem šta, ajde. Da, znaj Maki da bude po 2 sata u WC-u, pa... Kurac. Aj jebi. Pročitaj još jedan tekst, ajde. Šta je ovo minut za veliku nuždu? Samo malo. Jesi ti normalna? Jesi ti žena gdje normalna? Tako nešto je kao kaže. Ja rekao ne stavno pit. Ajde. Čekaj, nađe nema jedu. Sad. Koga bežimo? Koga bežimo? Ja sam zapravila sve tekst. Koga bežimo? Čekaj, ajde pojemo tekst. Znači, lopi. Kada prođe ovdje tamo, gdje li molimo? Čekaj, kad prođe ova 2, pa ova 3 i možemo.
Pa još ova dva. Jo, Bože. Zemlja, zemlja. Čao. Boga, sisa. Sisa, sisa. Da, sisa.